I ćao ljudi, ja sam Saša, a sada je noć. To jest, nije još uvijek, ali ajde, zajedno ćemo da sačekamo da padne mrak. Tada! Evo ga, sad možemo da počnemo. I da, ako se pitate, stajao sam ovdje ceo dan. Nakon veoma napornog dana, koji je prepun obaveza kao što vidite, konačno je pao mrak, što znači da je vreme za spavanje. Omiljeni deo dana. Spavanje. Dan volim da završim sa laganim obrokom punim voća, povrća i proteina, jer će moje telo te namirnice najlakše da stvari u toku noći. Fuj to. Nakon ovog veoma niskokaloričnog obroka volim da popijem neko lepo, relaksirajuće i osvežavajuće piće sa kojim ću lakše zaspati. Nakon što sam se pozdravio sa prijateljima Jackom i Johnnyjem, odem do kupatila da se istuširam. Čime ne napravim koncert. Da se istuširam! Tako je. Vau, ko je ovo? Izgleda vrh. To je samo moj odraz u ogledalu. Vidi, znam i ovo. Nakon toga sam oprao zube, jer Uskrs je, praznicima se beru zubi. Valjda. Tako sam čuo. A sada ću vam pokazati koje ja proizvode koristim. Ovo je prvi proizvod, must have ovog leta. Stalno mi ispada. Valjda ste skontali, koristim vodu. Brand je Vodovod Novi Sad u boji providna. Ako je vaša voda u boji žuta, promenite proizvođača odmah. Čuo sam da ta nijansa nije dobra za kožu. Također koristim i peškir u boji na linije, ali kao što vidite ne mogu da nađem gdje piše tačan broj nijanse. Onda ugledam maminu kremu i pomislim da bi bilo lepo da počastim svoju kožu nekim vitaminima, ali onda shvatim da unosim dovoljno vitamina C, E i D i kroz čips. Nema potrebe za kremom. I to je to, pokazao sam vam sve proizvode koje koristim, nakon toga idem do kreveta. Nakon što legnem u krevet, volim da razmišljam o smislu života i budućnosti. Da li ću i sa 40 godina crtati bradu za tatu i snimati YouTube videe? Ne, do tada će mi valjda izrasti moja brada zapravo, pa neću morati da je crtam. Dobar sam, pametan sam, makar mi tako baka kaže. I čak nemam ni spojene obrve. Zašto ja nisam u vezi? Šta mi je još potrebno? Stvarno ne znam u čemu je problem. Da li psi nama daju imena kao i mi njima? Kad smo već kod psa, jede mi se hot dog. Ne, Saša, ne možeš da jedeš, previše je kasno. Mada. Sad je negde u svetu dan. Evo, da živim u Los Angelesu. Sad bi bilo 4 popodne, što znači da je tamo na vreme za ručak. I ovako mi je želja da živim u Los Angelesu. Moram polako da navikavam organizam na tu vremensku zonu. Ovo nije izgovor, ovo su potpuno legitimni razlozi. Dobro, izgovor je. Da li ste sad srećni? Svinja sam. Priznajem. Ok, lepo sam se najeo, sada mogu da spavam. Brate, nisam oprao zube. Nema veze, mrzim me sad ustajem. Saša, da li zaista želiš da ti se zbog tvoje lenjosti pokvare svi zubi i ispadru? Kada budeš izgledao kao Šrek, nemoj mene da kriviš. Okej, evo idem. Okej, da li se to meni upravo jede nešto slatko? Šta bih sad mogao? Možda ovu tortu? Ne budalo, nije ti rođendan. Pa šta? Nekom u svetu je sigurno trenutno rođendan. Neću da budem nekulturan i odbijem slavljenika. Zašto čujem glasove male dece? Uzmi to i beži. Okej, sad ćeš za kaznu da sagoriš sve ove kalorije što si uneo. Ne mogu više. Umirem. Sad mi se i gricka nešto. Ne možeš da grickaš ovako kasno. Ima da ti se zalipi salo za stomak. Dobro, uzet ću onda bananu. Ova banana izgleda kao čips. Ova banana ima i miris kao čips. Alo, kuda ovo vodi? Okej, evo ostavljam ga. As we go on, we remember all the times we had together. Samo uzmi to i idi.
Realno, ovo je kao da ni ne jedem ništa. Jer dok jedem, usput zagorevam sve kalorije koje unesem. Logika. Okej, sve sam uradio, sada konačno mogu mirno da spavam. Mozgu, molim te, ne proizvodi više misli. Da li ti misliš da će sutra stvarno padati kiša ili su meteorolozi opet pogrešili? I to je to od ovog videa. Ako vam se svideo, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na moj kanal. Do sljedećeg videa, laku noć! Laku noć, kontate, jer je my night time routine. Al sam duhovit, sad definitivno možete da lupite subscribe. Ćao!